Smo stvarno krenuli? Aj, stvarni. Kako nekom ovo može da igra, ovo je totalna glupost. Znam, nisam baš ovo sve dobro objasnila. Ćao i dobrodošao u Slongs and Pictures. Ćao. Dobar dan svima! Hvala, bolje vas našla. Baba! Ćao. Ćao. Danas nema pojma šta radi. Danas za vas imam jednu igračku. Igračku sa kojom sam se ja igrao dok sam bio tako mali kao vi. Može? Sad ću ti pokazati i na tebi je da reaguješ na nju. Šta si mi ovo dao? Igrica neka. Okej. Izgleda dosta zanimljivo. Može stara. Šta je ova stvar? Ne znam, je li ovo možda Game Boy? Jedno dugme je gore, jedno dole i tačno ne znam šta bi ovdje sad trebala se radi. Kako se ovo radi? Mislim da sam već uključila. Nikad je nisam video i ne razumijem kako radi. Ili je ovo možda Tetris neka vrsta? To se zove Tetris. Da li si nekad čuo za Tetris? Ne. Nikad nisi čuo. Ne, nikad. Nisam. Mislim da je to bio moj tata nekada igrao. Nikad. Ja ne znam kako da igram Tetris. Tetris? Skoro pa nikad nisam igrao, a sad igram Fortnite i ostalo. Pa ja sam ga uključio na jedno ovo dugme, ali ne znam kako se ti redovi. Igrao sam Tetris mnogo puta, ali jednostavno mi nije u krvi. Samo ne razumijem kako se igra ovaj Tetris. Vuči na neku melodiju. Ne. Imam gore 2 broja i dole 2 broja. Tetris je prva igrica koja je pokrenula taj puzzle žanr. Ovdje se isto nešto na dugme sklanja, ali ničemu i samo se menjaju neki brojevi ovdje. Dolaze mi, od gore mi dolaze neki kao... Stvarno ne bi znao šta ovdje tačno treba da se radi. A da li možda znaš šta je cilj te igrice? Da poređaš tetir minione do vrha. Pa gde? Ako imaš jedan ceo red gore i ti spustiš dole, na primjer tu je rupa, ovdje sve ostalo, unutra padne, jedan red nestane, ostalo se spuste tu dole. Pravogaonik, kvadrat. Tako neki, ja moram da ih sklopim. Znam, možda će nekome zvučati kao da je Tetris lagana igrica. Mislim, nekad jeste, ali u ovim stvarima... Ćeš ti pokažem? Ajde, može. Speed level 1010. Imaš ove oblike koje padaju, na ovo okrećeš, da ti trebaš praktično da u svakom ovom redu da imaš popunjen ceo red. Kako im ide, malo mi liči na žirafu. Ja sam mnogo smatana sa ovo. I stalno gubim. Da li ti igraš neke igrice kod kuće na mobilnom telefonu, PlayStationu i koliko se te moderne igrice razlikuju od ovih nekih starih igrica koje sam ja igrao kao klinac? Sad najviše igram jednu gde kao idem negde i izbačem neke loptice i lomim tako nešto. Kad naciljam nešto što mi smeta na putu, ja tom lopticom to uništim. Kod kuće uglavnom gledam YouTube ili TikTok, ali dok sam u kolima i kada nisam kod kuće, uglavnom igram neke igrice. Bravo Stars, tako neke igrice. Imam jako puno igrica, 100 i nešto igrica. I na primjer imaš drugu čiku i on ne sme da te ubije. Mislim da postoje i malo i bolje igrice i da je ovo nekako malo starinska. Na primjer ako si rank 10, onda izgubiš trofeje. Šta misliš, da li su se tvoji mama i tata igrali sa Tetrisom dok su oni bili mali kao ti i da li je to njima bilo zanimljivo? Svakome koji su igrali Tetris nekada donosi taj nostalgični osjećaj. A vi ste se navikli, ali sad ne znam, navikli ste se na te igrice?
I danas postoje igrice koje pokušavaju da dodirnu taj nostalgični žar. Kao Tetris Effect. Tetris Effect, kupite u radnjama. Muzika ove igrice je kad počne, mislim, okej, nije toliko loša, ali posle dok još slušaš i slušaš i slušaš. Niste imali drugu igricu? Vi ste kao deca igrali te stvari, vi ste kao deca mislili da je to jedna od najnaprednijih tehnologija ikada. Ti si stvarno igrao ovu igricu kad si bio mali. Reci mi za kraj, šta ti se svidelo u Tetrisu? Bilo mi je zanimljivo to što stavljam jedno na drugo i nekako razvijam mozak, brate. Čudno mi je nekako. Baš je čudna igrica. No ne. Mislim, zanimljiva je, ali ja nisam navikla na ovakve igrice. Kad nemate šta da radite, možete ovo da igrate. Moram da razmišljam gde da stavim i gde da ga pomerim i da okrećem i to. Ja bi ovo kupila odmah kad se vratim kući. Ja sam se zbunila. Ima baterije. Made in China.